čini mi se da je veliki kompliment za predstavu da ona nije ostala samo vezana za striktno žensko pitanje, nego smo uspeli da u stvari to pitanje zabrane i pritiskanja talenta i ugroženosti talenta i zaustavljanja kreativnih procesa u svakom zapravo biću može da bude krajnje pogrešno, grozno i tragično. I onda zapravo kako ta mašina unutar jednog bića ili unutar jedne zajednice može da okreće i da vrti na dobro i da zapravo proizvodi taj toliko željeni optimizam, u stvari energiju da se nastavi dalje kroz život i da se u stvari ide ka dobrim stvarima. Ja sad znam da je to, da smo imali mnogo bolnog, da smo zapravo zajedno pogledali danas i doživjeli dosta bolnog sadržaja, ali nije li tako i u životu, mislim. Najveći samo ostaju i one slične fraze koje su uvek dobrodošle kad su borkinje u pitanju.